Udahni duboko. Izdahni polako. Seti se svih trenutaka kada si bio na ivici da odustaneš. Ali nisi. I upravo zbog toga si danas tu. To je snaga onih koji ne odustaju. Ljudi često misle da je snaga u onima koji nikada ne padnu. Ali snaga je u onima koji padaju i opet ustaju. U onima koji, i kada im se čini da je sve gotovo, pronađu razlog da probaju još jednom. Snaga nije u savršenstvu. Snaga je u istrajnosti. U tome da ustaneš umoran, ali ipak nastaviš. Da plačeš, ali da i dalje veruješ. Da izgubiš, ali da se ponovo nadaš. Snaga onih koji ne odustaju je posebna. To su ljudi koje život udara, ali oni i dalje biraju da hodaju. To su srca koja su ranjena, ali i dalje vole. To su duše koje su bile u tami, ali i dalje traži svetlost. Možda ne vidiš svoju snagu dok traje tvoja borba. Možda misliš da si slab, jer osjećaš bol. Ali znaj, snaga nije odsustvo bola. Snaga je kada nastaviš i sa bolom. Bog daje najteže bitke onima za koje zna da mogu da izdrže. I možda ne razumeš zašto si morao da prođeš kroz sve što jesi. Ali jednog dana će shvatiti da tvoja snaga nije bila samo za tebe. Tvoja snaga je bila primer drugima. Tvoje nisam odustao podiglo je nekoga ko je hteo da se preda. Zato se nikada ne potcenjuj. Možda misliš da tvoji koraci nemaju smisla, ali neko gleda i uči od tebe. Neko pronalazi hrabrost u tvojoj borbi. I neko će verovati samo zato što si ti odlučio da ne odustaneš. Snaga nije u onome ko nikada ne padne. Snaga je u onome ko uvek pronađe način da ustane. I zato, šta god da prolaziš danas, nemoj da odustaneš. Jer Bog je već pripremio tvoju pobedu, a tvoja snaga menja više života nego što možeš da zamisliš.